Ona od Lili zna sve i neće da ćuti, lagala je Dejana da ne može da zatrudni otkako je Dalila Dragojević u Zadruzi 5 prevarila muža Dejana sa Filipom Carem klub koji je počeo da se odmotava, a priče o njenoj nimalo lepoj prošlost svakodnevno isplivavaju na površinu. Pevačica Vesna Rivas i sama je učestvovala u nekoliko rijalitija sa Dalilom, a sada je iznela šokantne detalje njenog života. Dalilu znam otkako je prvi put kročila u rijaliti i ovo što sada pokazuje je prava Dalila. Devojka sa margine društva kojoj je Dejan samo kolateralna šteta, žestoka je na samom početku bila Vesna, pa se osvrnula na njenu prošlost. Ona je lagala Dejana da ne može da ostane trudna, sigurno je pila tablete za kontracepciju. Dalila je prvu trudnoću imala sa 15 godina, znam ja dosta o njenoj prošlosti, šokirala je Vesna i nastavila sa raskrinkavanjem. Svi njeni momci su sličnog profila, jedino ju je Dejan zavoleo, i to zato što je s njom prvi put osetio žensko. Prvi Dalilin dečko bio je Rom, mangupčić nakon veze sa Mladenom Vuletićem, ona je našla isto nekog mangupa sa kojim je ostala trudna, priča bivša reality učesnica. Ona je u reality ušla sa namerom da se otkači Dejana i konzervativnog načina života. Nije želela da živi u šepku i ovo joj je bila karta spasa. U Zadruzi 3 je želela da se preko Karića smesti u Beograd, međutim on ju je otkačio. Dalila se oduvek ugledala na elitne devojke i sama želi da bude takva, a to može samo ukoliko bude živela ovde. Sada je to sebi i omogućila. Ona je spremna na sve, ušla je u reality sa nesrećnom pričom i ma koliko šansi imala, nije uspela da napravi ništa od svog života. Isti je slučaj sa Lunom i Markom, koji pokušavaju da se snimaju, ali to su ljudi koji ne žele da rade i ne mogu da se suoče sa pravim životom. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.